E, gledam onu šarenicu na RTS-u i on je šarenac, ne može da najavi prilog, nego mu treba ona žena. A, u, brate, njih dvoje. Pa kad je lepo vreme, onda jedva čekaju da ih RTS autobusom kao, da ih kao prebaci do Zlatibora za džabe. Pa ima i sponzori. Da jedu, nego šta će? Sad će voditelj onako veliki voditelj da gladan da bude. Kako krv da mu dođe do mozga. E, moj ti. Oni jedva čekaju samo da putuju. Pazi, ona priča tri rečenice, pa on kao, a i kako je obučen. A misliš da je on to njegovo delo? Ne, nego sponzor. A uvek se kuva u njihovoj emisiji. Uvek. Mora neko da kuva, onda on pita voditelj, šta kuvate? A on kaže, kuvam, šta ja znam, pasulj. Pa dolaze ti razni ljudi, pa donose specijalitete, samo da bi se reklamirali na RTS-u, a ovi svi onda s RTS-a dođu sa direktorom RTS-a da jedu ono njihovo, ono domaće, za džabe. A oni naplate, a oni što igraju kolo, šta igraš kolo? Kolo, kao što. Šta igraš kolo, čoveče, kada mi je već kola, hoćemo da se vratimo, kao da mi živimo u staro vreme. Nema više to. Sad igramo kolo Brankovo, pa ko preživi pričat će. Ko ne preživi, neće pričati. Pa to je to. I u parovima i u zadruzi, ko se s kim svađa, taj opstane, i ko ga smuti u čorbu, opstane, a ovaj ko je nevin i ko je dobar, on propadne. E, to je to. Kaže, ako imaš para, ima da jedeš burek. Ako nemaš para, crkneš od gladi. A ovi iz centra socije rad, ja sam gledao onaj film Otac, ono je strašno. Oduzeli mu decu zbog toga što nije imao bojler. Strašno. Znači, nemam reći. Još kao plaćaju 45.000 dinara onome koje je uzeo to dete da čuva hraniteljska porodica. A što nisu dali ovome čoveku, on je otac. A ne, daju nekima tamo da čuvaju decu. A čujem da sve rade preko veze. Taj što radi u centru Sonsi Rad, on ima te ljude kojim je daje posao i on sebi namakne i ti, a on čovek onaj što su mu uzeli decu, on otišao za Beograd, putovo iz Kragujevca, putovo i imao je rane na prstu, znači samo kao da bi došao do Beograda i kao, on je teo da preda papir, a oni mu kaže, ne može, predajte u pisarnicu. A on kaže, ne odlazim odatle dok ne predam nekome tu koji je glavni. I na kraju su kao dočekali i onda kao jutarnji program kao snimio, onaj mu jedan dao da jede ovo ono, a ovaj pomoćnik ministra sliko se s njim preko Twittera kao, super si ti, a u stvari kao, ti si budala, što si morao da šetaš, kao, pravda spora, ali dostižna. A on je poslao onome u centru socijalni rad, u njegovom selu, kao preporuku. Znači, nije obavezno da vidiš decu. I on došao tamo i on je rekao, ne izlazim odavde dok ne vidim decu, vidio decu i šta? I opet, i pita ga, sin, šta je to? Zašto ja ne mogu, zašto Čale nisi došao po nas? Zašto si nas ostavio? A on nije ostavio, nego mu ne daju, ne može da objasni čovek svoju tugu. Na kraju, on je otišao tamo, a ovi komšije oko njega, sve su ga pokrali, sve, strašno, samo jedan komšija nije. On ga pitao, kaže, ja nisam te pokrao, ovi drugi su te pokrali. Eto, vidiš, kad si sirotinja i kad se boriš za svoje prava, onda si budala. A kada si lopov i prevarant, svi te obožavaju.
Znači, ovo društvo je prevarantsko i trebaš i ti da budeš prevarant da bi opstao. A ovako, kao dobar čovjek, uzmu ti decu i daju drugome i još mu plaćaju. To je to. To je to. Znači, budeš dobar, najebaćeš u životu samo tako. Poješće te mrak. Pa to je to. Tako je to. Dobar čovjek. Šta imaš od dobrote? Šta? Ideš u narednu kuhinju. Jedeš splačine. A oni kažu, a dobro je to. Jedi ti splačine. Iz narodnite kuhinje. Ma da. I ove devojke danas neće se udaju za siromaka. Samo koliko imaš para. Ajde bre, čovječe. Gdje je ta ljubav? Gdje je ta božanska ljubav? Ono što je u srcu bila nekad, kad je bio Isus Hrist, nego su se ljudi prodali i sotoni. Sotona im je u glavi. Današnje devojke se prodaju tela, ovo, ono, samo da bi došli do para, a neće da radi preko omeninske zadruge, nego hoće sve da bude onako na gotovo i da bude u premijeri. Svaki u nedjelju ima premijera, ja to pratim, i samo prikazuju neke pevačice kao ovo, ono, kao teško žive, ono, a jedna kaže da im je malo 100 evra na dan da troše. Kaže, teška situacija. A ja živim kako moram, kako mi Bog rekao, a oni, sve im je malo. Tati je. A taj nikad nije došao iz premijere kod mene da vidi kako se ja osjećam, kako živim. Ništa. Danas kad si bedan, niko te ne vidi. Kao da si poremećen. A oni su poremećeni ti koji ti daju to, te kaže, uslove teške. I kako čovjek da bude raspoložen? A u tramvaju 5 ljudi. Ma. I šta da pitaš nekoga putnika kako je? Šta da ga pitaš kad on živi kako mora? Došle su zadnja vremena. Zadnja. Nenas, ako nemaš vezu za pevanje, ne može da... Možda budeš talentovan, ovo, ono. Ali ako nemaš talenta, to jest ako nemaš vezu, onda propadaš. Neću se ni oženiti, neću ništa. Nema. Ovakav čovjek trune. Ono... A nisam tražio ništa od života, tako. Nisam tražio puno. Samo malo. I to malo nisu mi dali. I na televiziji isto. Ide reklama, Maxi, Tempo. A tako ti je to. A ja nemam ni Maxi, ni Tempo, ni... Nego živim skromno. I jedem ono što ima. I pre korone nisam ni išao u bioskop, a kamoli sad. I u pozorište isto. Tako da, ono, meni se život ovaj toliko, ono, smučio. I za koga živim? Živim, eto, čisto da mi prođu dan. Jutro sam ustao, išao na pijacu. Nema, ljubav danas ne postoji. Samo može da te voli majka. Majka je zakon. Majka te rodila i ona te jedino voli. Onako iskreno. O majko, što me rodi, ka sreće nemam ja. Dotako sam dno života, prokleta je ova nedelja. O majko, što me rodi, ka sreće nemam ja. Dotako sam dno života, prokleta je ova nedelja. Ja da sam znao da je ovaj svet toliko surov, ma nikada ne bi živeo. Nikad.
nemam više radosti. Sve su nam uništili demoni. Svu radost u srcu. Oni hoće da unište Božiju decu i da naprave, da kaže ono, haos. I da samo neki da imaju porodicu, a ovi božanski ljudi da nemaju pravo da imaju decu. Po ko to pravo? A to je selekcija. A životinja to ne radi. Životinje se uvek bore i nikad te neće ostaviti. A čovjek čovjeku je vuk. I on će ti pričati kako te voli. A na kraju ostaješ sam. A to je tužno.